Ciao, Ljudi! Ciao! Šta radite? Tetoviramo se! Gde si, Tara, za šta se to pripremaš? Za spot, za zadrugu, za svašta po nešto. Za šta si se to odlučila? Ne znam da li znate onaj citat, Karić ga je rekao prošle godine, da biste zavoleli, da bi voleo ružu, moraš prvo zavoleti njeno trnje. Tako da, tu smo negde. Pa će biti u boji ili crno-bjelo? U boji. Onda bit će u boji, radimo prvo sivu boju, pa ćemo posle dodamo rozikasto nešto. Neće da budem ista, sam crvena ruža svako imala, tako? Tako, bit ćemo unikatni, kao što smo uvijek bili, tako? Kao zalog za tako sam. I neponovljivi, unikatni, lepi, zgodni, mladi, sva. Mladi si. Ovaki kao mi neće se ponoviti. Tako je. Treća dos, kr, kr. Filipa, Tara ti je jedna od prvih mušterija, kako radite sa njom? Tara od prvih mušterija, pa ona mi je jedna od prvih mušterija... U novom studiju. U novom studiju. Da li ti je donela sreće svojim dolaskom ovde? Nije mi Tara baš prva mušterija. Ovaj studio postoji već 3 godine zapravo. Ali ja nisam radio ovde toliko, više sam radio u Nemačkoj i onda posle zadruge sam počeo da se baziram ovde. Ali Tara mi je jedna od prvih zadrugara koji su došli da se tetoviraju. Sigurno sam da će mi doneti sreću, kao što mi je donelo u zadruzi. Kao i tvoje tetovaže njoj u novoj sezoni, jel da? Izvini, što si rekla? Kažem, kao što će tvoje tetovaže njoj doneti sreću u novoj sezoni. Nadimo se. Nadimo se da će dobiti do super finale kao što je bile prošle godine. Iskreno, ove godine ulazim da se takmičim, ove godine ulazim da se sprdam, da se zezam. Ima tu dosta ovih mladih klinaca i sve to koji su ono, da kažemo, željni te slave i sve to. Mene je taj gaz prošao, tako da... Ove godine što bih rekla, ulazim da se perem od trojke, šalim. Ulazim da pokažem neke pozitivnije strane mene u većim dozama nego prošle godine. Ove godine neću imati emotivne smetnje koje će me dovesti do toga da se nerviram i tako to. Ulazim kao zauzeta, tako da mnogo će mi lakše proći ova godina nego prošla. Hoćeš nam otkriti šta si to pričala s Lazarom, kako on reagovao, šta ti je poručio? Da li se zna tačan datum ulaska? Zna se tačan datum, ali ja ga znam, vi ga ne znate. Uskoro ili? Uskoro, da. Što se tiče, da kažemo, tog nekog razgovora predfinalnog, pred zadrugu sa Lazarom, Lazar mi je rekao da... Mislim, tužan je, krivo mu je, naravno, što tamo nam je krenulo lepo, sve je krenulo kako treba i onda kao, ljubi, moramo se rastanemo, jedno 9, 8, 7, 6 mjeseci, nebitno. Tako da, tužan je, iskreno, krivo mu je što je sve tako, ali delimo mišljenje vezano sa naš odnos, a to je da smo jači od ovoga i da ćemo pregrmeti lagano ovu zadrugu. Teško, ali lagano što se tiče tih nekih drugih stvari. Ostavila sam u kontakt, naravno, mog oca, oni su upoznali su se sad skoro, tako da imaju moje prijatelje, tu moja Relja, tu su svi, čuće se i Reljić, dolazi kod Relje u nedelju da ga tetovira, tako da. Tako je, ja sam gledali ste svi Taru kako je bilo u prethodnoj sezoni, koliko je Tara posvećena ljubavi, tako da sam siguran da će ovo izdržati do kraja, da će njihova veza da preživi, a možda i ovekoveče njihovu vezu sad za koji dan, tako. Neću ništa da spoilujem, ali vidjet ćete. Znači, neka je to važno posvijeska na tebi. Ne znam. Pa, možda. Možda. Tako da, sve on samo tužan je, tužna sam i ja, ali šta je tu, je sve to za bolje sutra. Filipa, nedavno si ti upoznao, odnosno upoznao si, čitala sam na predfinale zadruge roditelje svoje devojke. U kakvom si sad odnosno s njima, da li ste se dodatno zbližili i da li podržavaju vaš zajednički posao, zato što će se i ona posvetiti ovome? Da, tako je. Maša je počela da, to jest ja sam počela da obučavam Mašu da tetovira kod mene u studiju. To je počelo spontano, prvo smo Maša i ja počeli čisto iz poslovne saradnje. Međutim, što smo više vremena provodili zajedno, tu su počele se javljaju neke emocije i ono, u početku je bilo malo škakljivo, zato što je malo mlađa od mene, Maša ima 18 godina, ja ipak imam 27, sad ću da napunim. I ali kao, prosto nisu mogli da izdržimo, odelimo jedno drugom. A ja sam morao da upoznam njene roditelje. Pa mislim, upoznao sam ih u zadruzi, ali da kažem, nije to ništa zvanično. Više je bilo na bum kada je Matija izašao i kad smo bukvalno morali da ozvaničimo vezu i to večer kad sam došao po Matiju, tad sam upoznao njene roditelje i mogu reći da sam, imamo baš fin i korektan odnos.
njeni roditelji me vole, njena mama pogotovo, ali volim i ja njih isto i nadamo se da će ta ljubav, a sigurno sam zapravo da će ta ljubav da potraje. A kako tvoje reaguje na nju i šta kaže Sara? A moj reaguje tako što su prezadovoljni zapravo. Zapravo Sara je oduševljena i u fazonu je Filipe, samo nemoj da samo nemoj da upropastiš stvari. Rekao, neću, zašto moram ja da budem taj? Tako da, što su mojih roditelja tiče, tu je sve na svom mjestu. Tara, evo kad smo već kod odnosa sa roditeljima, partnera, šta bi nam ti otkrila o Lazarevoj porodici? Kako su te prihvatili? Iskreno predivni ljudi, ja sam stvarno oduševljena. Provodimo dosta, što više, to celo vreme koje provodim s Lazarom, tu su i njegovi, divna porodica, divna dečica, to da kažemo, ta uža porodica, svi su predivni, Ujka, Ujna, svi ti mališani jako me vole i sve to, provodimo dosta vremena. Sad smo bili smo kod Temeljina planina, Belanovca se zove, mislim. To je selo u okolini Vranja i vozili smo kvad, brali kupine i tako te stvari, pekli roštelj, imali tek podnijeli ručak. Stvarno, divni ljudi, divna porodica, baš sam oduševljena da su ljudi toliko prizemni i normalni. S obzirom, na primjer, ja sam urbana i sve to, luda, 300 na sat. Onako imaju tu neku baš lepu energiju, baš se lepo slažemo i eto, baš mi je drago da je sve to obostrano i da smo sve to zavoleli. Jel sigurni u tebe što se tiče zadruge, da nema naravno, neko ko da ti je poručio nešto? Ne, da naravno, vidi se i moja emocija prema Lazaru i Lazarova emocija prema meni, tako da nemoguće ne primetiti takve stvari, ja bilo bi sumano to ne verovati u nas, tako da. Da li je ljubomoran? Vidim da u poslednje vreme često izlazite i non stop ste zajedno, a u par navrata si se sad u skorije vreme pojavljivala i sama na nekim mestima, ali ljubomoran, šta ti kaže? Nije ljubomoran, iskreno, baš ima dosta poverenja u mene, van svega toga, opet upoznao je moj roditelj, ja sam upoznala njegove, malo smo, da kažemo, prešli taj neki nivo upoznavanja i svega toga. Izgradili smo da neko poverenje, što je super za početak i sve to. Izlazim ja, kad izađem sama, izađem ja. Mislim, kada smo zajedno u Beogradu, izlazimo zajedno, kad smo zajedno u Vranju, izlazimo zajedno, ali neke borbe se rastanemo, pošto ona ipak radi i sve to. I dok sam sama, kad izađem, nema ljubomore, samo čujemo se, eto, pošaljemo neku sliku, eventualno, i kažemo s kim izlazim. A i opet kažem, upoznaje celo moje društvo, znam i sve drugove. Jedan od retkih muškaraca, iskreno da ti kažem, Lazar, zato što ko ćeš da prihvati devojku sa 600.000 muških drugova, bez drugarica. Ima možda 3 drugarice. Istina. Tako da, i Redić ga je upoznao, ne, stvarno, skapirao me, ja sam ipak više žena brat nego što sam žena, tako da, morat će da se navigne na muško društvo, svi ga obožavaju mojih drugova. Kad god se čujem s nekim drugom, gde je Lazar, ako ljudi, čovječe, niste me videli godinu dana, pitate me gde mi dečko. Tako da, eto, ali sve samo baš smo se ishopili i snašli i sve ukupno. Da li on možda ima neke drugarice ili je on pretežno muško društvo, kao što smo vidjeli kod tebe? Muško društvo je generalno kod njega, nema drugarice, ima da kažemo te drugarice. Posterala ih Tara. Počerala Tara, to odnosno je na početku, išiš i želimo jedno. Samo i za stranje kad vide s njima veze, tako da nemam problem s njima. A što se tiče drugih stvari, ne. Nisam upoznala nikako drugarice, da je generalno neko drugarice se druži s njom dosta, ali ima naravno drugarice iz škole i sve to. A Filipe, kako ti reaguješ kada Maša sama izlazi? Ja nisam toliko fleksibilan. Šalim se, okej sam, znaš kako, ne mogu da se sekiram, stvarno nemam vremena zato što stalno radim, posvećam se poslu i onda je šta sad tu vredi da ja lovim glavu, Maša je mlada, treba da izlazi, treba da se zezza, ja sam prošao kroz to, svi smo pošli, Tara isto prolazi kroz to, kao će se koje ti je sestra, ne devoj. Kako da su nekima, Torac, ono. Kako su ide s godinama. Imamo puno razumevanja da su ide s godinama. Tako da, vidjet ćemo dok je god zna gdje je kuća. Da. Znate da se vrati. Nije, meni su oni zvano preslatki, baš Filip mi je onako nasmijan, 300 i srećan. Preslatki, ja lupila mi šamar kad izlazila iz zadruge. Da, lupila sam mu šamar. Šamar, znači ovaj... Naravno da ću lupim šamar, ne možda mi kaže, znači šokirala sam se informacijom. Ja izlazim, super finale, ja izlazim i ne bih tu sad tu Filip, Candy, Matea, Reljić. Bio Candy? Nije bio Candy. Ne, nije bio Candy, bili smo Petko. Petko, Matija i ja smo te sačekali da izađeš i Tara izlazi
I šta ja znam, ja ne znam ko ti je rekao, da li ti je, da li je Petko rekao, oj, te reći s materinom sestrom. Da, i kako je rekao, neći s materinom sestrom, meni se otkačala dok ja pitao s šamača. Kako ti nije sramota, budalo, jedna napolju, strivaj se s muzikom sestrom. I onda se ogrema ti kaže, ma ne, ja znam, ja sam dao blago sve. Rekao, onda okej, okay, brate, nemaš mi šokirat informacijom, 10 mjeseci sam u zatvorom prostoru, izgledi kaže da se smuvao sa sestrom svog druga. Kao, ej, a što najgore od svega, mi smo u zatruzi baš ono kao časkali na tu temu i bio sam uzmano, zamisli kao, kao Filip bude sa Mašom i mi kao, ne, kao, to je bilo čudno i Filip uzmano, ne, nisam ja tu, to zovem tebra, kao, to je sestra, ono tako. I izlazimo napoj, oni kao u pezi, kao šta? Može da čuti, može da sam ja, ma, sam bukvalno puniti se Mašom, a mi se otkačila ruka, baš sam ovo bila šamar. Ja sam, čisto super, finala šamarčina. Ja sam Kendi dosta pregovarao, kada je Kendi došao kod mene, Kendi bio kod mene 2 mjeseca. I tu su bile neke varnice između mene, tu, bože, između Kendija i Sare. Ja rekao, te bra, ne možeš da mi muvaš sestru, ja... Ovaj, a ti je šta? Ja kažem, to bi bilo isto kao sad kad bi ja smuvao Matejinu sestru. I kad ono... Kad ono, dok je Matej unutra? Ne, ali drago mi, baš su našli, baš je Fića nasmijan i drago mi je da je srećan i ovaj, da se volim, da je sve to lepo. Ne, kao u fazonu neću kažu, nadam se da će da potre, nadam se da će trajati, tako da. To mi je, eto, drago da, to je bitno, naći svoju srodnu dušu. Neće ona niđe. Ni u izlaske. Da, viš, probacija, nepitno probacija temu, da ne bi rekao da je ljubomorni Scott. Viš kako je sud namjerno to radio? Ja. Nikad duži odgovor. Ja sam dupla škorpija, to govori sne. Onda bi trebalo da možeš direktnije. I... Tako, ne bi, nikak pusti ljubar. Da, na tatovaži se. Ajmo onda pitanje sada za Taru. Izvolite. Ušao je dečko mladin koga prozivaju da je Matijin dvojnik. I već se spekuliš o tome da si ti njemu dopada. Šta imaš da kažeš na to i na to što je Mateja na jednom snimku na našem portalu prokomentarisao da je jedan Mateja Matijević baš kao odgovor na neko ko je prokomentarisao da je Mladen vrlo sličan njemu. E, što se tiče tog dečka, ja sam ispratila sam te ulaske, sve to kolec, naravno, bože moj, treba da znam s kim će živjeti. Konkretno dečko mi je ovako, mislim, simpatičan u kom smislu. Simpatičan mi je zato što vidim da ne da na sebe, da se bori, da govori svoje stavove. Malo ga je tu kuća malo više napala, da je iritantan, da brzo priča, da je prepotentan, nadobudan i ostalo, da je nevaspitan. Sve isto što su meni udelili od epiteta prvih mjesec dana, to sam baš komentarisala Filip i ja, mene su baš na početku nagazili, mislim da je, vidim sebe u njemu, malo je nesnađen, iskreno nadam se da ću moći da mu pomognem, da ga posavetam nekako, eto, čisto da se izbori sa vetrenjačama kad budem ušla. Ove, što se tiče tog nekog dopadanja, to ništa u tom smislu, ove... Mislim... Ovo je što se kao, Lazare, ovo vidim da sa on pravite stvari, ne ja. Moram malo, ove, dobro, ajde, neće se ljudi teleki. Ove, kad ga pohvatim, kutiš po svojom nedelju. Neće moći da mrda. Što se tiče, da kažem, tog nekog sviđenja, zato to ne, zato što... Prvenstveno zaljubljena sam, drugo mladi, mislim mlađi od mene godinu dana. Neću da ispadne kao da nešto preterujem s tim godinama, od meni je to samo dete. Ovo mogu da gledam kao nekog svog druga, moja godišta ili drugaricu. Ali drago mi je da vidim, eto da kažem, mlađe ljude koji su ušli, eto mlađi od mene i opet ima svoj stav i opet ne da na sebe, tako da eto, mogu samo da kažem svakom častu. A šta mislite o drugim zadrugarima, ovima koji su za sada manje poznati javnosti? Tara, ti si se tetovirala kod Elene pre. Da. Šta mislite o njima, kako se ona po tebi za sada pokazala? Elena mi je malo više od poznanice, malo smo i drugarice. Nismo da kažemo sa neki prijatelji, Bože me sačuva, ali dosta stvari znamo jedno drugo i pričale smo dosta. Sve to u kontaktu smo bili posle tetovaže i sve to. Ja nju jako volim, jako je poštujem, ali eto, krivo mi je što se posvojila sa Aleksandrom. Elena mi je za sada okej, okay, vidim da i komentariše, da je aktivna, baš ono kao vidi se da se snašla. Ali ja mogu da kažem, mi je baš žao što se posveđala, onako baš se ružno posveđala, on je Aleksandar, to Bože sačuo koliko je tumora da letelo iz jedne i s druge strane. Ja nadam se da će to biti klasičan onaj za drugarski konflikt koji se reši posle nekoliko dana, tako da to je tako. Ali ne, ja sam išao sa Elenom u školu, što sam zajedno dizajnersko, jer mene je bila onako drugačije. Povučena, baš je bila tiha, povučena, ona nikad nije ulazila u nikakve konflikte i onda kad sam vidio da je ušla u zadrugu, baš sam bio iznenađen. Ali ona je onako drugačija, unikatna je, to hoću da kažem. Ima to neku svoju posebnu harizmu, posebnu energiju, nije taj šablonski tip devojke, to mi se dopada kod nje.
Kao što nisi ni ti. Tako je, ali da ja, boga mi, baš odskačem do galuba. Ja sam ga baš pričarala. Jel možeš sada definitivno da kažeš da će biti sve drugačije od prošle sezone? I da neće biti problema u tvojoj vezi, da ćete sve sačekati što ćeš ostaviti. Naravno, što se tiče ljubavi, tu stvarno to je zagarantovano, ali znaš onako, ja se trudim, ja sam to i pravila prošle godine, ne obećam, neću više praviti gluposti, ja obećam, neću udariti više nikog, ja obećam, neću reagovati. I stvarno sam sam prvo kad se zvišao, bila sam stvarno, jel, kako sam u stvari cool i kao smirana, kao ja, ne, ja u stvari nisam nervozna uopšte. I Mića mi digne pritisak i desi se ceo skandal u studiju. Tako da to je taj moment kod mene gde ja mogu da budem najsmirenija na svetu, mene može najveća glupost da istara iz takta. Tako da iskreno nadam se da ću imati više kontrole nad sobom. Nisam nešto posebno radila na tome, ali nadam se da će priroda doći i vreme. Hvala vam puno na odgovorima. Snimit ćemo posle i Tara će nam poslati fotke finalnog rezultata. Bitno da je spremna i da će sve biti tako kako garantuje svojim fanovima, ali tako. Hvala puno Filipu što si nas ugostio. Vidimo se. Hvala, vidimo se.